Ima na fakte, izbili ste iz ruku navodni argument da su javna preduzeća politička preduzeća, dakle nikoga niste zapošljavali i to da odbacimo, to je prvo. Drugo, ajmo na program. Vi napravite program sa opštinom i od toga dobijate sredstva za rad. Međutim, to je samo jedan deo sredstava kojima vi manipulišate, ostalo morate sa 10 prstiju sami da rešite. Jeste, javna preduzeća iz nekog vremena su potpuno drugačija nego li u ovom trenutku. Neka po Srbiji, u stvari ispada da je veliki broj po Srbiji i dalje u toj nekoj 95. 7. 8. ili 2000. godini. To vam pričam da bi vam upravo objasnio taj odnos sa lokalnom samoupravom, bar ono što se nas tiče od u Pirotu. Ranije je komunalno preduzeće, evo naše recimo, zarađivalo, ne znam, 100%, tu masu, jel tako, od toga je preko 50, pa možda i 60% bilo para iz budžeta, a ostalo, tih nekih 40% su plaćali građani, svaku mašinu, svaku mehanizaciju je kupovala opština, što se i dan danas dešava, tek vidite na televiziji gradonačelnik. Bilo je lepo tada biti direktor. Da, gradonačelnik ili predsednik opštine kaže, evo, mi smo našem javnom preduzeću kupili 2 kamiona, evo, izdvojili smo 20 miliona i tako dalje. Dakle, toga više nema. U nekim mestima, u velikom broju, u stvari, opština u Srbiji, stvar i dalje tako funkcioniše i zato je povika po javnim preduzećima, stvaraju se ogromni gubici. Kod nas toga nema već dugo vremena. Dakle, svaku mehanizaciju smo sami kupili, svaki kamion sami kupili, svaki kontrolor. Sad ću vas konkretno pitati. Ajde, recite mi ovu levu i desnu stranu. Ova leva strana je program, sredstvo iz programa, ova desna sami ostvarujete. Leva i desna kad se skupi, to je koliko? Upravo to ću da vam kažem. Dakle, mi smo u prošle godine imali prihode negde oko 260 miliona, od toga je opštinskih para bilo oko 60 miliona. Pa vi sad to vidite, znači 60 od 260, da je po onom starom, ono što sam malo pre objašnjavao, dakle, u 260 miliona bilo bi verovatno 150 iz opštine, a 110 preduzeće stvara sam. Imate li taj presek? Kako nas priča potpuno da. Imate li taj presek za ovih 6 meseci? Kako stojite? Pa, mi smo u obavezi da dajemo tromesečne... Dobro, ali dajte neke cifre. Na onom tromesečnom, ovaj još šestomesečni, odnosno drugi još tromesečni nije urađen, na onom tromesečnom smo imali 5 miliona i 600-700 hiljada, mislim, dobit. Sada ćemo vratno biti negde preko 10 miliona. Sa kraje maja ili... Evo baš da vidimo, tu imamo neki podatak. Ima da se... Nismo nešto pripremali za nešto tako, ali evo, imam podatke za do aprila mjeseca, mada ima i maja, ali da sad to ne tražimo. Svakako su nam i prihodi u ovoj godini veći, evo tu je sa krajem aprila 82 miliona u 2016. a 74.751. Dakle, razlika postoji. U 2015. dakle, 7 miliona, otprilike 10% su veći prihode bili u tom periodu. A to je period u kome mi najmanje i najslabije radimo i prihodujemo. Dakle, zimsko vreme, nemamo sve one poslove, zelenilo, pranje ulica i tako dalje. Dakle, od tih 260, ove godine će to biti vjerovatno 270, mi koliko će to biti, 23-24% je ono što opština plaća za ono što smo mi radili. Ja često kažem, dakle, mi smo toliko opštinski koliko je kafana Džesija, to ja često, Džesija po mene neće valjda se naljuti ili ladna voda ili ne znam, isto onoliko koliko je kako se zove Boža... Kubik Trans. Zove firma Kubik Trans ili Demča. Demča sa svojom firmom. Dakle, za ono što je neko uradio, vi morate platiti. Da. Tako je naš odnos. Tim što mi radimo stvarno po niskoj ceni i da nije situacija ovakva kakva jeste. Dakle, mi funkcionišemo dobro, ostvarujemo dobit i onda nema potrebe da vam se i od tamo da nešto više.
ali bi realan možda neki iznos za onaj naš rad koji imamo prema lokalnoj samoupravi sigurno bio i 80-90 miliona, a ne 60. Malo pre ste počeli priču, ja ću samo neke karakteristike da izdvajam iz ove godine. O programu i detaljima trebalo bi nam zaista dosta vremena. I pijaca, i robna pijaca, i parkovi, i groblja, i iznošenje smeća, i deponije, i tako dalje. Da, rasveta također, parking servis. Sad su vam dali da obeležavate. I zoohigijenska služba koja je takva kakva je. Ulična rada i tako dalje. Dakle, toga ima mnogo. Recite mi, ja sam to jednom napisao prošli put, bez investicije nema domaćinskog poslovanja. Vi ste malo pre samo dotakli. Ajmo o investicijama. Pa jeste, evo, mi ih imamo svake godine. I svake godine nekako podižemo taj iznos. Dakle, kažem, prošle godine smo imali oko 38 miliona, sada ćemo imati 41. Možda ćemo naredne godine imati još više, vidjet ćemo. Mada ćemo doći do situacije, do trenutka da nam te godine, recimo, neće trebati nijedno vozilo, jer smo već zanovili podosta, ali, kažem, svake godine povećavamo taj iznos. Ove godine će to biti 41 milion, to je ono što smo rekli, dva krupna iznosa, dva nova vozila, jedna autocisterna i taj skip. I to je negde oko po 8,5 miliona, dakle negde oko 17 miliona, skoro polovina ovog iznosa. Tu su kontejneri, tu su... To je sve planirano na početku godine. Da, tu su radovi na grobljima. I ono što je meni važno, dakle nema tu ničega fiktivnog, ajde, planirali smo pa se nije desilo.